Ako ne bude kod nas, ne daj Bože, ja ne volim to, imamo svi djece, ako ne bude kod nas građanski rat, to će biti dobro. Ja to ne volim, ja to volim da izbegnemo, ali ne verujem, drugovi, ne verujem, eto, zapamtite što vam kažem, da svima neka vide, da ova situacija neće se rešiti bez krvi. Ako će bude sad krv prilivena, malo iz duše, ja u tome ne ulazim. Jer ovi koji su na položaju, tako lako ne puštaju vlast. Ne puštaju vlast. Oni... Kako biste vi lično sprečili da je u vašoj moći? Pa nisam ja general armije. Ja sam običan čovjek. General armije i generali armije, svima ja i molim da sednu za sto zajedno i da posmatraju kako se sad treba ovo rešiti, naprave plan, kako da spasu Jugoslaviju sa što manje žrtava.